Napokon kreće prvenstvo, sutra gosti u ekipi Radiš iz Kragovica, veoma kvalitetnom sastavu, iskusnom. Mislim da smo se dobro pripremali, imamo problema kadrovskih, ono što je trenutno najbolnije, to je ta pozicija playmakera. Probat ćemo da to skrpimo koliko god možemo u ovom prvom kolu i normalno idemo na pobedu, daćemo se od sebe drugom utakmicu. Znamo šta treba da branimo, znamo gde treba da napadnemo, nadam se da će taj scouting koliko toliko biti ispoštovan, ali važno da je krenulo i da se košarka opet igra u Srbiji, to je veliki plus za sve nas.